A nacrt novog zakona o parničnom postupku izazvao je veliki revolt među advokatima koji su na protestu početkom ove nedelje tražili da se on zvanično povuče iz procedure do 1. juna za kada je zakazan novi protest. Podršku su im dali i Udruženi sindikati Srbije Sloga, a o tome šta je sporno u ovom zakonu razgovaram sa advokatom Lukom Jovanovićem koji je sa nama na online vezi i predstavnikom sindikata Sloga Pavlom Hađešijem. Dobroveče, Pavle, Luka, dobroveče i hvala vam što i vi govorite za naš program putem online veze. I, Luka, za početak, na protestu ispred Advokatske komore Srbije bilo je više od 200 vaših kolega. Jedna od njih, Gordana Konstantinović, nazvala je upravo ove planirane izmene zakona genocidom nad parnicom. Sad, šta se tu zapravo dešava? Šta je najspornija tačka za vas i za vaše kolege? Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Želim prvo da se zahvalim Novo Jes i Forumu za bezbednost i demokratiju što su omogućili da ova priča iz advokatskih krugova dopre do najšire javnosti. Što se tiče samog nacrta ZPP-a, pokušavati pojedinačno da nabrajemo sve njegove sporne odredbe je praktično nemoguće imajući u naš vremenski okvir ovde. To su pitanje retroaktivnost. Ali šta je najspornije za nas, obične građane? Kad bi vas vaš komšija pitao, Luka, šta je tu problem u celom tom zakonu, šta biste mu vi rekli? Pa, vidite ovako, ono što je u osnovi sporno, ako bi možda sve da apsolutno jednu stvar, što se mnogo rešenja iz ovoga zakona sistemski uskraćuje ustavna prava koje građanima Srbije i otežava im pristup sudu. Tu je, sad možemo da nabremo, naravno da će se to primenjivati retroaktivno, možemo da pomenemo da će se uslovljavati pristup sudu sudskim taksama, ali isticanje bilo koje od ovih odredbi pojedinačno zapravo je bilo bi neka vrsta vrednovanja ustavnih prava koje sve mora da ima jednak značaj. Dobro, ali eto ono što mi ćemo istaknuti, što je nama negde privuklo pažnju, jesu te sudske takse. I to se negde u trenutnom pisanju ističe kao i najveći problem. Sad, hoće li pravda u tom slučaju biti rezervisana samo za one koji imaju dovoljno sredstava da plate unapred, koliko se, ako sam ja dobro razumeo, sudske takse, a to u nekim slučajevima dolazi do sume 97.500 dinara, ja se izvinjam. Nešto manje od 100.000 dinara, tako je, i ta procena je potpuno tačna od strane kolega. I sad, šta to podrazumeva? Znači, mi imamo neki problem pred sudom, mi moramo prvo da uplatimo taksu da bi nas sud razmotrio uopšte naš problem. Ono što će morati se radi, mora bi da se plaća taksa prilikom podnošenja tužbe, prilikom ulaganja žalbi i ukladanja bilo kojeg drugog pravnog leka. Što u praktici, ukoliko se ne bi platila taksa, smatrao bi se da podnese povuče. Što nije samo, ne predstavlja jedini problem što ćete u slučaju izgubiti tužbeni, nećete uspjeti u zahtevu, nego biste morali da naknadite i sve troškove koje je protivna strana imala povodom vaše tužbe. Znači, ne samo što su te takse previsoke, nego su postavljene tako da ako uopšte uđete u spor, a da ne možete da isplatite takse, morate da plaćate i troškove suprotne strane u sporu. Da, i sad sa nama je, kao što sam i rekao, Pavle Hađeši iz Udruženih sindikata Sloga. Pavle, vi ste odlučili da se pridružite advokatima, negde su sada advokati i radnici na istoj strani. Šta vi vidite kao najveći problem? Tako je. Znači, mi smo ovde videli još jedan oktroisan zakon u nizu svih zakona koji su doneti u poslednjih 8 godina. Mi nemamo nijednu pravu javnu raspravu. Imamo samo kačenje na ministarstvima koje donose zakone, u konkretnom slučaju Ministarstva pravde, oko izmena. Silni članovi ništa jednostavno ne govore. Ono što advokati, naš pravni tim kaže, sporne su ne samo takse, nego tu je sporno da je ovo zakon koji je donet na inicijativu najverovatnije bankarskog lobija. Vi sami znate da je više od 800.000 građana tužilo banke u poslednje vreme za sudske takse koje su, ne, ove takse koje su plaćali za obradu kredita. Da je država htela to da reši, ona ne bi dozvoljavala i dalje te, da se obrada kredita i dalje naplaćuje. Kako ovaj novi zakon ide u prilog, kako ste vi rekli, bankarskom lobiju? Pa lepo, zato što će oni rasteretiti sudove. Znači, imate 800.000 predmeta, ne samo 800.000 bankarskih predmeta, nego imate gomilu predmeta firmi koje su u javnoj upravi, državne firme, recimo bolnice, za obdaništa, škole,
recimo Narodnog fronta, oni tuže za isplatu, za nadoknadu isplate toplog obroka i regresa u poslednje tri godine. To će sve da bude jednostavno uslovljeno plaćanjem taksi unapred. A da li sad moraju da plate neke takse? Sad ne. Ali ono što se bojim, što je gospodin advokat rekao, da će ovaj zakon da se primenjuje retroaktivno. To znači da će oni usloviti da bi se nastavio postupak, da se donese potvrda da je taksa plaćena. E sad ćemo proverimo i sa Lukom. Luka, ovo što je rekao Pavle, negde i vaše kolege navode kao jedan od većih problema, to je da će se ovaj zakon retroaktivno takođe primenjivati. Kako je to uopšte moguće? To istinski nije moguće, ne bi smelo da se radi. Prethodni zakon o parničnom postupku nije predviđao retroaktivnu primjenu pre nego što je stupio na snagu. Ovdje ono što se događa je da se pojedinim, i eksplicitno se u samom nacrtu zakona pominje da će se na sve sporove koji nisu okončani do dana stupanja na snagu nacrta izmjene zakona o parničnom postupku rešavati po novom zakonu. Sad, da li je to retroaktivno ili nije? Kako vi? Apsolutno jeste. Nemojte da... To ne sme da bude, da kažemo, ne sme da bude nedoumica oko toga. Zakon je planiran da se primenjuje retroaktivno. Mnogo, mislim da je sudija Ljubičanović pre nekoliko dana pominjao eksplicitno na televiziji da neće biti, ali to prosto nije tačno. Da, sad, da li se slažete sa Pavlom koji ispred udruženih sindikata Srbije Sloga kaže da je ovaj zakon nastao možda i pod uticajem bankarskog lobija? Ja sam, koliko sam video sastav radne grupe koji je radio na nacrtu izmjena ovih zakona, tu su bili zastupljeni mnogi interesi, imaju ih interesi grupnog kapitala. Bili su mnogo više zastupljeni u odnosu, recimo, na samom profesiju koji ja pripadam. To vidim kao problem koji je jednostavno doveo kao krajnji ishod do nacrta koji vidimo pred sobom danas. E sad, sporne odredbe ovog zakona, vi ste rekli da ne treba sada izdvajati svaku posebno, ali nešto što je nama najinteresantnije jesu i one koje se tiču disciplinske odgovornosti samih sudija kada je reč o prekoračenju vremenskog okvira. Koliko sam ja dobro razumeo, vi me ispravite ukoliko nisam, advokati više neće moći da traže izuzeće određenog sudija. Oni će moći da traže izuzeće, ali je ono što je zapravo predstavlja problem i tome se nije zapravo u dovoljnoj meri pričalo do sada u javnosti, je da će sudije čije se izuzeće traži moći sam lično da proceni da li je zahtev za njegovo izuzeće osnovan ili nije, ako on smatra lično, znači, taj sudije čije se izuzeće traži. Sad, Luka, moram da vas zaustavim, ne znam da li sam vas dobro razumeo. Ukoliko vi tražete izuzeće određenog sudije, taj sudija čije ste izuzeće tražili će odlučivati o tome da li će sam sebe izuzeti sa slučaja? Ne. Ono što hoću da kažem jeste da će taj sudija može da odluči ako on smatra da je zahtev neosnovan, da nastavi dalje sa preduzimanim radnjom postupku i da mu odredi novčanu kaznu. Čisto na njegovoj lični proceni. Da, sada pokušam da vidim da li sam vas dobro razumeo. Sad, Pavle, da li ćete se vi u svim tačkama složiti sa advokatima? U svim tačkama. Zato što svi zakoni, pa i zakon o radu je antiradnički, donet je na isti način kao što se donosi i ova izmena zakona. Ja bih dodao još jednu vrlo bitnu stvar. Ovaj zakon će da se odrazi izuzetno na poslodavce koji će biti ohrabreni da daju ljudima otkaz. Razumete? Zato što neće ljudi u otkazu kada su. Oni nemaju novca da plate takse. E, to je ona stvar koja je ovako možda i najbitnija što se tiče onog radničkog sindikalnog aspekta. Znači, kad nemate para, vi nemate koga da tužite. I to će ih ohrabriti i onda, ako se pobunite, ako mu se ne sviđate, mobinguje vas, bilo šta, da vam otkaz i vi sad razmišljate o tome da li ćete ući u parnicu ili nećete. To je stvar. I zato bih ja iskoristio i priliku ovu da pozovem sve radnike koji imaju bilo kakve tužbe prema državi da podrže štrajk advokata, da im se priključe i da se on, ne da se raspravlja o njemu i dalje, on mora da se povuče u celosti onako kako je stavljen na sajtu Ministarstva pravde. Luka, da li vi očekujete, sad ovo što Pavla govori je zaista ozbiljan problem. Ljudi koji su negde u nekom sukobu sa poslodavcima, koji dobiju otkaza, misle da su ugroženi, pa njima treba ovih 97.500 dinara da bi uopšte, sad ajde kažemo, da neki 20.000 dinara
čovek koji je dao otkaz nije u finansijski najboljoj situaciji da bi potražio neku pravdu. I negde se vraćamo na početak da će zaista pravda biti rezervisana samo za one koji mogu da plate takse. Tačno tako. Ono što je, kako da vam objasnim, ja mislim da u ovom trenutku ova rešenja koje predlaže NATO u toj meri loše da mi ne možemo čak u potpunosti da sagledamo koliko će biti štetne posledice njegove ukoliko on bude ikada stupio na snagu. Pošto neke stvari, vidite, ne može, toliko je, vidite, čak ja sad dok pričam s vama ome, toliko su neke stvari nepojmljivo loše da ih je nemoguće verbalizovati. Padate. Da, shvatate, ne možete uopšte da objasnite. Sad, da li su i advokati složni? Negde ono što smo mi uspeli da ispratimo, da su se podelile i vaše kolege, jer nemaju poverenja u rukovodstvo advokatske komore. Pa, ono što je bio problem vezan za advokaturu ove stvari je da se ona za sada, slobodno se može reći da se polako ima, da kažem, podela između rukovodstva komora i samih advokata koji su članovi, nikakav članovi isti komora. Ono što je u ovom trenutku korisno reći jeste da su se pojedine komore i sastava advokatske komore Srbije izjasnile protiv ovoga nacrta i tražili su njegovo povlačenje iz procedure. S druge strane, sinoć sam saznao da je advokatska komora Vojvodine izdala saopštenje kojim se jedino traži produženje javne rasprave po ovom nacrtu za 6 meseci. Što svakako se ne podudara sa zahtjevima protesta od 24. maja i mislim da u ovom trenutku mislim da je samo produžavanje javne rasprave neprimereno. Ako je ovaj predlog bio protivustavan i neprihvatljiv sada, neće se ništa suštinski dogoditi za 6 meseci zbog čega će on biti bolji. Da li se plašite da će uprkos sa svim protestima i naporima i advokata i radnika ipak ovaj zakon biti usvojen i stupiti na snagu? To u ovom trenutku ne mogu razložno da pretpostavim čak, ali ono što je moja obaveza, obaveza svih mojih kolega i svih građana Srbije, jeste da se ovom nacrtu i da se ovoj samovolji zapravo suprotstave. Pavle, da li vi očekujete da se još neki sindikati pridruže sindikatu Sloga? Da li imate neke najave? Mi nemamo najave da će drugi sindikati, pošto vidite i sami šta se događa sa onim sindikatima koji su u socijalno-ekonomskom savjetu i koji bi trebali da razmišljaju o ovom problemu koji danas imaju advokati i radnici. Oni se ne oglašavaju. Oni idu na ruku, znači, tom tripartitnom dijalogu, vlast, sindikati i poslodavci. Nema to oglašavanja. Ja bih još jedno zamolio sve radnike, sve ljude koji imaju parnične postupke da podrže ove hrabre ljude i izađu da se zakon momentalno povuče iz procedure. Znači, nema rasprave o njemu, kao što je rekao gospodin advokat, 6 meseci, ništa. Znači, mora da se sedne, da se uzmu svi aspekti, svaka tačka po tačku, vrlo ozbiljno, da vidimo kakve će posljedice to da donese. Jer mi smo videli do sada svaki zakon koji je donet ad hoc i oktroisano, mora to da ponovim, znači svaki zakon je oktroisan, ništa nije donao dobro, a neće doneti ni njima. Ja moram da kažem da će mnogi advokati odustati od svojih radnih mesta, jer nisu sve to neke velike advokatske kancelarije koje zapošljavaju po 15-20 ljudi. Ima dosta ljudi koji rade sami i ovim njima ruke vežu. Oni neće imati sutra od čega da hrane svoje porodice i to su radnici. Da. Zato mi moramo i njih da podržimo. Sada, Luka, slažete se sa Pavlom da su i vama ruke vezane ovim zakonom? Pa, nama su ruke vezane u smislu da advokatura je pozvana prema Ustavu da pruža građanima Srbije pravnu, kao jedan pružalac pravne pomoći. Ovaj zakon i njegovo usvajanje bi direktno otežalo ispunjavanje te ustavne dužnosti advokaturi. Da. Hvala vam što smo govorili o ovoj temi ovog jutra. Nastavit ćemo također da govorimo o ovom problemu sa kojim se susrećete. Luka, hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme i bili deo našeg programa. Bio ovo Luka Jovanović, advokat, i Pavle Heđeši iz Udruženih sindikata Srbije Sloga.